Nisu ukrali ništa ko nije. Pa te onda, drugo, ti se sloba ja pomenuo nisam to. Da ti se sloba sviđa. Ma nebitno da mi se sviđa, nije pet red, grešiš. Jebaće te sloba kad budeš izašao. Jebaće te, možda on biseksualac. Vidiš da je skrenula pameću, možda je opredeljenja promenio. Šta ti je, Miljana? Šta se dešava s to? Ajde, objasni sa ovom. Reci mi ne, samo gde si. Ne, obriče mi se više, završili smo. Miljana, završili smo. Poslušaj me, stari sam duplo tebe, greš. Završili smo. Ja tebe smatram prijateljem. Pa i treba da me smatraš. Ko mi ukrao dve pakle cigareta? Ti? Ne, nisam. Ispod pidžame. Ispod pidžame. Ma, evo, sad se, sad mi izmišljaš, aj ćemo te. Ispod pidžame. E, ljudi, sad pa smeš mi se u oči, e, me. Ljudi, laže. Sad mi je rekla da je vidjela, da su vidjela da sam ukrao dve kutije cigara ispod pidžame. I smeša, gledaš ovo, u lici ovo je smeša. Zadatak neki. Da. Kunim se u majku i u sestre da zadatak nemam. Ne, u majku i u sestre se kunim da zadatak vidim da te nemam. Neko ja svoju majku volim za razliku od tebe. Ja, hvala ja ti što me vređaš, ali znam da te neko slago. Da zadatak nemam. Hvala ti što me voliš, a što me... Da evo, da sutra saznam sve ja najgore volim. Ako imam ja neki zadatak. Da, voliš ne, me. Ne, kažu da te neko slago. Ti si se previše uživao u ulogu, čoveče, ti si novinar. Eto, vidiš kako me gledaš u oči i smeša. Vidiš kako me gledaš u oči i smeša. Super si, Miljana, ja tebe volim najviše upravo zbog ovoga, jer ti si rođendan za glumicu. Ovde novinar nisi. Svaka ne, ja ne glumim, ja ne glumim. Ili ti znaš šta si ukrao. Kaže, ja je ukrao dve kutije cigara. A ja ne voliš mene najviše. U sestru, u majku, u oca, da nemam nikakav tajni zadatak. Never, ne moraš da imaš zadatak, da ali neko te je slago. Ne, niko me nije slago. Da, ja ću ti ljudi su mi se u djecu zakrali. Pa ja ti čuvao bok cigara, niko kako si ja ukrasio. Pa zato što si znao da sam ti dala, ja sam ti dala dve pakle. E, večeras ćeš ti ostati bez cigareta. Hajde da vidim još nekog da priđem ovom krevetu. E, kad budete videli večeras kako će proći Luna... Reci nam ko te slago. I ovaj njen biždek. E, vidjet ćete. Hajde da vidiš to, da nećeš da me biješ. Da nećeš da me biješ. Joj, ja se tebe mnogo plašim. Ja se tebe... Ti si nasilnik prekriven. Ti si nasilnik, ti svoju devojku hvataš za vrat. Ti svoju devojku hvataš za vrat. Da. Svoju devojku hvataš za vrat. Ti si dečko skrenula ovde. Ti pod hitno na lečenje da ideš. Sram te bilo. Ti pričaš o nečim roditeljima, ti svoju majku ne poštoš. Jel te boli se na što ja si ostavio bolestnu majku? Ma ne boli me, nego šta treba da se desi nešto daleko bilo? Ja želim da živi 105 volt. Ja tebi. To je moja iskrena želja, da umre i ceo život da ti krize savjest što si ušao u jebeni reality. Neko te slago. I ti pričaš maci za majku, pa ti si isti kao maca. Volim te puno, Miljana. Kakva je razlika? Maca, prostitutka, ti pederčina. Ja te najviše volim. Ti pederčina. Tako je, najviše te volim. Pa jesi peder. Tako je, ti si najljepša trudica na svijetu. Ma da, ajde da si dobar peder, nego loš, zao, novinar, novinarska pička. Ljubim te puno. Biju te gde god te nađu. Za laži koje pišeš. O meni nisi smeo, jer si znao kako ćeš da prođeš. Džubreta jedna bezobrazna. Ajde neka gurne ruku još jednom neku moj ormar. Pa ja od sebe odvojim. E, Luna mi je cedevitu uzela, videla je u snu. Znači, videla je uzela cedevitu i cedevita. Nema, videla se da sam gledala malo preko njenog kreveta. Kako se stado da setilo? Što je ceo dan nisi napala? Malo pre čoveče, Bože, jutro... A šta ti ukrala? Jutro mi je mleko neko uzeo. Dobro, to znam i ja sam s tobom tražio. Sam rekao da Bog da crko ko je uzeo. Ti. Ma nisam, Miljana! Šta ti treba, ženski donji veš? Nisam očio mi moji, da Bog da mi oči sad ispare, moj da me lažeš. Jel ti ženski donji veš treba? Ne. Jel ti že? Pa što si preturu? Ne, smešno ti mi se gine. Ma nisam jebi se tamo, man. Ja te nikad nisam čula da Bog da mi oči ispare. Ukrao mi dve pakle, kupio sedam pakli, zna da krizira i mora da ukrade. Foliranti jedni. Pička novinarska, brani tu Lunu. On zna da je Luna uzra da nije. Neće više mleko da vidi, čije goda je. Od sad krademo od šta koga stignem. Nemoj od mene, Biksi. Gde sad sad ti je? Šta stignem to kradem? Nemoj od mene, ja nemoj. Sve što mi treba uzimam. Od sad ponedeljkom ništa ne kupujem. Od cigareta do hemije, mleka, mlečnih proizvoda, ništa nećete imati dok sam ja ovde. Dok spavate noću, kradem i jedem. Vidjet ćeš. I ti takođe. Sad si spavao i nikad više, evo kunem ti se. Sad i nikada. Poludit ćeš, odvešću te ja u ludaru tamo gde ti je mesto. Malo veće face nisu spremne da u ludaru. Evo, došla je, Bog ti je vratio zbog kije. Da, poslao ti je mene.
da ti malo ispiram taj mozgić koga nemaš. Meni samo zanima... Telence jedna. Ko ti je to rekao? Telence jedna, ja videla lično. Ti je videla lično? Da, u snu. A što si sad tek napala lunu, nego nisi? Što je nisi jutro znapak si videla u snu? To je malo pre bilo, čoveče Boži. Malo pre u pola osam, osam. A mlekom je ukrala jutro. Malo pre u pola osam, osam ustala za... A mlekom je ukrala jutro, da? Malo pre u pola osam, osam. Da, da, jer je mislila da spavaju ljudi. Jer je mislila da spavaju ljudi. Nemoj da je braniš jer si spavao i ti. Ne broj mi, nego ti tebe neko napunio glavu odbio. I mleko i sve. Samo mi reci ko ti je rekao da kaže meni, jel? Šta si uopšte vidit ćeš? Viješ neko jedan seljački. A što je to? Viješ neko jedan seljački. Sram ti je bila. Musi da kažeš ko ti je rekao. Ti si našao nečije srce da lomiš nekog da povrijeđaš. Jadniče, jadni. Jadniče, jadni. Što me je šta te jem? Jadniče, jadni. Kaži mi ko ti je rekao. Jadniče, jadni. Ovu kurvu nije imao kod vas pita. Ko ti je rekao? Majka kurva od švalera do švalera. Peti brak po redu. Vas pitala je ulica Gastos koliko je stigao. Pokušavao je da je dovede u red. Šmrkala kokain tamo s Gastosom. Znaš ti šta zradila? Ti si mi posebna tema. O tebi ću tek početi da pričam. Ja da čekam. Ti fina, fina, fina pa Severina. Ovim ljudima možda gumiš finoviću. Već se baš šećer. Pa šta ja tražim? Tražim pa gde nađem. Vidjet ćeš. Uspavit ćeš ti. Uveče, samo od pola šest do deset. Ja čekam da vidim. 4,5 sata možeš da spavaš. Vidjet ćeš. Aha. Vidjet ćeš, vidjet ćeš. Vidjet ćeš. Preko dana nema spavanja. Više ni ja ne spavam. Da. Osim za one koje su na poštedji. To je Jelena, to je Matora jer ima srčane probleme. A ti si veliki šef? I baba Žiža, da. Ti si veliki šef. Glavna producentkinja sam. Glavna producentkinja. Možeš da pretiš napolje. Glavna producentkinja. To se napolje preti, ovde ne. Glavna producentkinja Milena Kulić. Da, govorim da sam te upoznao. Za vas glavni producent, za vas direktor televizije, za vas vlasnica televizije. Milena Kulić. Poštovanje morate da mi se obraćate. Kura. Milena, to ti rekao da je toliko slavno. Jebali te. Jebali te Luna i Slova. Ma nije mi žao, mislim, kad znam da oni nisu krali, ali za mene ti govorim. Ne znaš. Ja za svoje pričam. Ne znaš, jer ih nisi vidio. Kako ću ja reći da ti imaš 12 dijagnoza, to nisu moje reči. To si rekao za storom, da li si rekao u svađi, čovek u svađi kaže ono što mi... Jedino što mogu od ovoga da priznam, a što ne znam, da sam ti rekao ko je već kad smo svađali. Ali to i to nisam rekao. Ti ni sebe ne voliš, ti si novinarska pička. Pa nema, ne znam, ja ću slušati šta ti pričaš. Tebe biju. Ja tebe biju. Biju te, biju te ljudi, biju te ljudi. Pa nije nikad, pa ne znam, neko je slago nešto. Biju te ljudi, pa ti znaš. Nikad, u životu me niko nije pipao. Biju te ljudi, ti ne znaš na ulicu da izađeš, znaš sve. Biju te ljudi. Biju te ljudi, ti to znaš. Ti znaš da te ljudi, evo istina, ti znaš da te ljudi biju. I prozivaš majcu za majko, a zamisli tvoje majce, ostavio bolesnu majku u šurijaliti. Novinar. Čula si se sa lošom osobom. Novinar. Kad si izlazila. Osoba te slagala sve. Ovo su dezinformacije koje si sad pričaš. Ljudi su mi rekli. Ja ti, ma to ko ti je rekao, to je laž. U decu su mi se zapili. Ti napadaj, ja ti reći, tri ljudi volim, koji su ti jako bliski. Ali ti ćeš meni zavljati što izmišljaš. Ali će ti preneti tvoji kolege novinari. Za stolom u afektu, nije to sad bilo. U besu, ono kad sam rekla pederčina. A to si ti rekla u afektu. Ti si ponovio. Žiži, kad je rekla imaš dijagnozu, ti rekla da imam 12 dijagnoza. Ti si ponovio. Pa, za cigare. Ti si ponovio to. Ja nikome nikada cigare nisam uzao u životu, ni ti šta, bilo šta. To te neko slago, zato znam. Luna ne krade zloba. Dobro, ako me slago za cigareta, za ovo me nisu slagali, to mi nije ista osoba rekla. Kažem, Milan, ti sam gledaj, uvodu. Jedino što mogu... Ja uđu u osobu cigaretu snemu. Da priznam, a da ne znam. Da sam rekao, kad su rekli, možda ne možeš svađaš s njom, možda sam rekao, ma ko je jebe da je trudna, to, ta smo se svađali. Da, i da rekao si da imam 12 dijagnoza. Nisam Miljana. Dobro. E, u čega da se zakunem? Ja, videla sam, ja čula sam. Pa nema potrebe. Čula sam, Milane, čula sam, nemoj da me gledaš u oči da me lažeš. Miljana, ti si rekla cinično, ironično. Ja sam imala privatan poziv u govornici, ono, to su svi gledoci čuli, da mi niko nije prenao iz spoljnog sveta, ljudi odavde. To nije istina. Ljudi odavde. To nije istina. I odmah si ustao iskočio za Slobu i Lunu. I pitaš šta je priča za tebe. Pa ne, zato što znam da ne kradu. Ja ne kradem. Luna krade. Luna krade. Kradir nema ništa. Luna krade, da. Ja je u snu videla, kunem se ja da sam je videla. Evo, da dnes, to, dočekam ajde, da ne ulazim, sutrašnji dan. Ali onda kada se neko tjeti cigara? Zato što pa su mi ukrali. Pa ja bi ti dao posljednju cigara. Ja nisam ne možeš, ti nikad nisi htio da mi daš posljednju cigaretu. Pa posljednju ne mogu, jer sam ja veći pušač od tebe, gori, još sam luči. Uvek si imao. Ja sam luči od tebe pušač. Dobro, čekaj sad, nadeš me ne mešao. Niti, daj mi upaljač. Nemam.
Ni ti imam napolitično. Nadežda, ti. Ni ti, ni Miki. Evo ti je Nadežda kafa. Miki što me voli, niko neće ništa da mi da. Daje po 2-3 hiljade luni za njenu kosu, a meni trudno je što mi sve živo kradu ovde, da 400 dinara. A priča da me voli, da poštuje mog oca. Ja na tebi neću ružu reč reći. Neću jer ja tebe volim. A ti pišeš šta hoćeš. Ti mene ne voliš. Pa volim te, znam. Ti mene ne voliš, ja tako nešto pričam. Ja ne volim, ja ne pričam s tobom. Ja tebe ne volim, jer si dupljak. Hvala ti. Više te ne volim. Volim Zeleta, tebe ne. Neko ti je nešto slago, opasno. Ne, niko mi ne slaga. Ma neko je nešto slago, bre. Cede vita od pomoranđe. Majka mi je postala limun i pomoranđu. Sok. 100% borovnice. Cigarete, dve pakle, mleko jutras. Daj mi cigarete u paliču. Nećeš spavati više. Sad ćemo da imamo kod slagu. Nećeš spavati više. Uskoro ćeš da lupkaš to da pobegneš. Sad ćemo da imamo kod slagu. U dete se zaklala žena. Ko? Žena koja spava sad. Zaklala se da je videla... U dete, da je videla lunu, ja sam je videla u snu. A koja? Reci mi, molim ti, koja žena? Neću da kažem. Neću da kažem, ja izdajica nisam. Miljana. Ja ljude ne izdajem, pogotovo ljude koji su mi dragi. Ja bi pre ruku svoj ocikao, nego bilo kome nešto ukrao. Ne ti, Luna. Ne, ona je ista kao ja, veruj mi, veruj mi. Videla sam ista kao ti, da, da, da. Ja zaista ne... Ti znaš za 3 meseca da li ista kao ti ili ne. Nemam snage sa raspravljam s tobom. Nemam snage sa raspravljam s tobom, mi ti želim, veruj mi. Ona da je ukrala, ja bi znao, 100%. Veruj mi. Znači, neko te je ozbiljno slago. Ja neću se raspravljati s tobom. I mleko, i soke. Ja je videla. Ja neću. I pitala ženu šta je radila Luna oko mog kreveta. Nisi videla 100%. Kaže, uzela se da vi tu rekla da si ti rekla da uzme. Luna spava sve vreme sa mnom. Nije spavala. Da, spava. Pa dobro, evo, ja molim novinare, molim u četvrtak produkciju da puste klip. Sad ćemo da vidimo ko je. Da vidiš da je Luna. Sad ćemo da vidimo. Pa neću izdati što da je napadeš, nju da bijem. Ne, ja nikog u životu ne bi napao. Ja izdajica nisam, ja ružicu 9 meseci nisam izdala. Nikog u životu ja ne bi napao. Nećete imati mira više, a stvari vam leta u bazen. Džubreta jedna pokvarjena. Eto. To pričaš bez ikakvog razloga. Da, ja sam malo umna. Ne. Ja sam malo umna. Ja, to si ti rekla. Da, ja sam poludila, pa bez ikakvog razloga pričam. To si ti rekla. Da. Sram te bila. Što da mi bude sram? Sram te bila. Zbog čega? Zbog svih tvojih postupaka ovde. Pa ja stojim iza svojih postupaka, ne stojim ja da sam... Prema ženama. Ja ne kažem da sam... Pokašao... Prema kojim ženama? Pokašao si psihički nasilnik. To je gore od fizičkog kontakta. Ja sam rekao da si nasilnik da tučeš žene. Sad ćemo da vidimo ko je šta. Nego psihički maltretiraš. I Kiju, i Sašku, i mene, i sve. Preskoči, evo tamo Milan je napravio rubu. Voli ti je na vreme da preskočiš. Ne, ne. A u četvrtak će štuti VTR. Ko mi je rekao? Jedva čekam. A ta devojka vas uvek brani, jedva žena. Jedva čekam. I najbolja vam je prijateljica. Ako će najbolja prijateljica da laže... Najbolja prijateljica? Ako će najbolja prijateljica pa, da laže... Pa očigledno aludiraš na Viktoriju. Pa nekako ne. Viktorija ne, pa Viktorija ne bih ni poverovala, kunem se. O, ja ne znam, kaže neka žena je rekla to. Ne, neću došto da... A ova Luna Kurvetina će da priča nekom da ja imam porne bolesti, da je meni Ivan prenao porne bolesti. Ona to u životu nije izjavila. Ona je to ne znam, izjavila. Tebi te informacije. To ti sama to sebi u glavi konstruišeš. Ona je to izjavila. Što sama sebi sukobe u glavi? Ženi rekla. Ja neću ružu reći. Pa reci kome, ajde reći mi se kome. Meni se onaj dan tražila za stolom da iznesem koje. Pa ne smaš, onda ti ideš linijama... Ne, ne smam, nego nisam izdejica. Ideš linijom manjeg otpora, kao ono što si rekla meni onaj dan za Miljkovića. Nisam izdejica. Ako neko meni rekao u poverenju, to je između mene i tog čoveka dok ne puste klik. Ne mi više pukura sebe. Otac, narkoman, majka od jednog do drugog. Dobro. Bila s onim federašom, onim tamo. Kako se zove onaj federaš? Mladen. Posle toga s ovim Matijasom. Zaredila žena, nije imala vremena da je vas pita. I sad je sramota što gleda čerku kako pita. Ja sad je tu s tom trudom, cigare ne budu u životu. Izvidi onda sa cigarete, možda si se našao u osnovi zadnje cigarete. Za 12, ovo grešiš, znači jedino što mogu, ali to ne, sad se biti nisi. Da sam u afektu, kada su rekli nemoj svađati s njom, a nije mi ni to niko rekao. Znači i to te slago. A ponašam se pred nekog prema čerke. To sam ti već jednom objašnjavao. Da, da. Ma, ja 25 godina imam, mogu čerka da ti budem vas sinom bila. Pa ja imam 41. Ni Ivan ima 40. 16 godina sam stavio tebe. Nema to veze nikakve. Zato što osjećam da mi je žao što si trudna.
I idem samo prema... Šta ima da ti bude žao, treba da ću bude napadaš. Drago? Pa ja se pravdam još. Pa treba da ti bude drago. Pa meni je drago, ali mi je žao svaki put kad kažem imam pritisak, pa ja vičem nemojte ovo, nemojte ono. Uvijek nema šta ti da vičeš. Ali zato ti kažem da te neko slago žestoko. Meni nije potreba da ovo nije bogat. 10 dana samo posmatram situaciju. Neko te slago. Ne spavam više, nećete ni vi. Nećete ni vi. Od pola šest. Malo veće glave nisu pretjele. Znaš pa od pola šest. Bobo, nemoj da vređa. Do 11 ujutru možete da spavate. Plaćali ste ovdje za šovu. Meni ovdje. U realityu ste. Meni... Welcome reality. Ne ovdje, nego napolju nisu pretjeli neki malo ozbiljniji. Lope glavu mu da je, možda te čuju. Miljana, neko te. Malo ozbiljnija imena mi nisu napolju pretjela. Ja sam ti pretjela ako mi bude falila dlaka iz glave. Slušaj, ja uopšte nisam nikakav kriminalac i mafijaš, znaš. Ako mi bude falila. Ja nisam nikakav mafijaš. Pogotovo sada u drugom stanju. Mene, ja sam jedini ovdje ustao. Ti si meni pretio pre neki dan. Ja ti pretio. Pre neki dan kad obuka dupe. Šta sam ti pretio? Kijeli sloba. Šta sam ti pretio? Šta si rekao kad si mislila na ufancu? Da ćeš da me polomiš ruke, da ćeš da me slomiš. Ti misliš da ja zato ne nosim. Ne nosim zato što islinkam. Jesi normalno? Kad sam tebi to rekao? Amneziju imate ti, Luna. Pa ne, ti očigledno, ti konstruiš sebi u glavi neki super nenormalni. Ali ja vidim, ja znam šta se dešava. Ja znam šta se dešava, ja nisam debil. Ne možeš da pričaš sami. Ja znam šta se dešava. Ne možeš da sediš sami. Ja znam šta se dešava. Ja nisam debil. Znači, meni niko ne može da formira da neki... Ti si pičko čovjeka. Meni niko ne može da napravi ovdje fake. Fake sukobe neću da vodim ovdje. Da, da. Tebi sve što ne odgovara, onda je fake. Ne, fake sukobe. Zato što... Da, da. Sad ćemo da vidimo. Sad kad vam je rekla za salon, ti si napao ženu. Jel ti je rekla da se osam otvorio salon? Ne, ne. Rekla, šta si rekao? Ne, ona uopšte nije rekla. Fake sukobi. Dobro, sad ćemo vidimo. Rekla, što ne idete, gde vam je mladost? Što je rekla? Ja zaista nemam. Šta se zove stalno upaš na dan rata? Ne snage, nemam uopšte volju. Prijaviti još se stalno upaš, nema nikoga. Nemam volju, ima, sad ćeš da vidim. Nema nikoga. Nemam volju s tobom da se raspravim. Pa ja sam u kapiju probio, jednom probit ću opet. Znači, biđu napolje, pa ćemo da vidimo. Pa ne možeš, nemaš muda, ti si pička. Ja, pa ja sam već jednom to uradio. Ženu varaš u realitiju. Jeste. Ovamo pričaš da si s njom u vezi. To je tvoje. Ne, sad ćemo da vidimo šta se dešava. Onda rešio da prizna, da se ne davi samo u tvojim mladim godinima. Znaš da me neko budi i sna. Glavu, glavu mora da udareš. Jače, jače. Udri jače, manijače, tako. Tako je. Evo trče, trče. Pa sad ćeš da vidiš. Trče. A ne, ne moraju da trče. Znaš, sad snimamo, sad smo u kadru, se svađamo. Čim se prekine kadar, neće doći. Trče. Evo, sve trče. Evo, sapili se, evo, čujem, pali se. Miljana, moja sediš na betonu. Trče. Trče, evo. Ustanite, ustanite. Pitaj Sašku da je. Brže, brže. Brže, Slobica je u depresiji. Ne. Brže. Ja nisam u depresiji. Brže, Lekić, brže injekcija. Brže, bromaze vam jedan ili dva. Nikad u životu. Na mene kontradeluje. Luni toj. Uskoro je kraj. Jesi zbog toga honorar dobila? Aj, aj, aj. A ti si očigledno dobila taj honorar da bi napadala ljude. Predugo se Kija za ručnu držala, sad gledaj je i uživaj. Kad ova žena gori, tad gori sve. Kad kažu joj uspori, tad lomi sve. Ne jednom, već 100 puta. Hoću ja, hoću da budem luda. Bar 5 minuta. Ma pobegni bre, hoćeš da ti pomognem, da ti pokažem prečicu. Ta će sigurno da ti dođu. Preskočit ću i u nedogled. Ne trčite polako! Polako! Ne žurite polako! Polako, ne žurite! Dobro je, dobro je, folira se, polako samo. Ona će da krade cedevitu. Mogla je da priđe, vidim kako je ko grob bela. Da je rekla nije mi dobro kao što se tražio, dala bih joj. Uvek izađem u susret i najgorom dušom, nego da krade. Jel imaš roditelje? Dečko? Dečko, jel imaš roditelje? Znaju da si u vezi. Što ti ne pošalju šta ti treba? Što ti ne pošalju kupku? Što ti ne pošalju vlažne maramice? Zašto? Samo li mi se budeš uno u facu? Samo li budeš digao ruku na mene? Ne zaboravi, uspavat ćeš. Ja ti Luna nisam. Ja Luna Džukila Kučka nisam.
Ti si navikao ceo život s kurvama ideš. Tve na njima možeš da se življavaš. I moj otac je svašta radio psihički kurvama. Uvek je mrzao kurve. Uvek. Nikad ih nije tukao, ali nije želao da ih vidi u blizini. Kaže, mrš mamu, ti jebem kurvinu. E, to je moj otac radio. Jače, jače. Jače udri glavom. Glavom o zid. Daj mi Anja Šupanić, molim te. Sram te bila. Hoćeš kući. Bolesnog muža si ostavila. Jedeš. Samo razmišljaš da ćeš da jedeš. Kurva jedna raspala. Nije ni čudo, pevači idu samo s kurvama. Otac, narkoman, majka. Kakva majka, takva kćerka. Kakva majka, takva kćerka. Pa ti si samo rekla da ti je otac narkoman. Ti si rekao da tako pominješ. Ti si samo rekao. Šta si ti meni rekao? Ko mi je napravio dete? Narkoman mi nije napravio dete. Treba da te bude sramota. A tebe narkoman napravio. Sram, imaćeš i ti svoje dete. Narkoman, pa imaću naravno. A ti, može neko da ti izjebe samo lud i slova. A zažalit ćeš za to što si mi rekao sve. Zažalit ćeš, evo ja ti kažem. Upaljač. Molim te. Ne znam da je... Lud i sloba. U zadruzi dva da te izjebe i da te prevari. Ali trudno da to stavi. Vidjet ćemo. Kijabar ja čekam, ja čekam da vidimo. Pa vidit ćeš. Vidit ćeš. Ajde, pali, idi napolje. Popiti, popile kiće, popiti garec. Popiti. Popiti. Neka ti da gasta znala. Ću pozor za gasta se. Neka ti da galenca malo. Mm. Neka ti da galence malo belog. Treba će ti. Da te podigne, viš kakva si mrtva patka. Nećeš dobiti ono što želiš. Mrtva patka, 25 godina imaš, ne možeš da se... 21! Još gore! Još gore! Iz kreveta ne možeš da ustaneš. Ćao. Ideš ovde ko mrtva kokoška. Ćao. Ko da te tukuju celu noć ovde, ljudi. Tuku me. Viktorija! Gospodjo Viktorija! Gospodjo, kod vas mi je upaljač. Ljudi su videli. Kamel upaljač. Molim vas, nemojte mi. Upaljač. Moj. Kamel upaljač? Da. Koja boja je to? Plavi onaj. Zaboravila sam ga u toalet. Nije ga kod Janjaš. Kod Janjaš. Janjaš, vrati mi upaljač. Dao sam ga nekako. Ne možeš moje stvari niko pogledati. Nije kod mene. Okej, u redu. Dakle, ja znam da je tvoj. Izvinite. Ja dajem tvoje stvari, ja mogu dati tvoje stvari. Evo, rekao si kod nekog ja. Nađi mi upaljač. Misli da je kod Baneta. Daj mi upaljač. Sad ću nemo kod Baneta je možda. Ako si se zaljubio u lanu, nisi izgubio glavu. Malo više si se zaljubio, pa... Daj mi upaljač, možda. Pa sam izgubio glavu. Vratit ću ti. I kraju mi. Vratit ću ti, samo jednom da zapalim. Ajde, pođi ti da zapalim. Ajde, što radiš, kakak upaljač to mjere? Odakle ja znam što je? Pitala sam čija upaljač i si rekao moj. Vratit ću ti na brinu. Šta radiš ovo, tvoj čoveč? Znači, prihvati mi stvari ovde tako kad stigne. Sve je moje vaše. Sve je moje vaše ovde. Ti misliš da si neka faca. Nema pas zašto da te ujede. Došao u realitiju da pravi... E, Miljana, za... Miljana! Da vara ženu u realitiju. E, zapali pa mi daj! Stani. Izvini za cigarete. Ja ti se izvinjavam za cigarete. Što ja stojim iza svega. Ali molim, svađa ne može da se mešaš, ne možeš nikoga da braniš. Gledaj, ali ovaj, to za cigare i za 12 godina. Što mi je pet kraju, vidi. Onda izvini. Možda si rekao u afektu to. Ono kad sam ti rekla. Ti si se sprdala s tim, ja znam da ti nemaš 12, kako ću ja reći kao novinar to? Prvo, ajke, krenemo kao novinar, a onda kao čovjek. Ti si rekla Žiži, da imam 12, tako si došla, sprdnje. Pa, naravno da nemam. Ali svi oni u sobi znaju da si isprezavljaju. Slušaj, nećeš više spavati. Znaš kada možeš da spavaš? 1. juna. 1. juna kad budeš otišao kući. U Vrnjačku banju nisi došao. Nije ti ovo ni Vrnjačka, ni Prolom, ni Ovčar banja. Pa vidjet ćeš. Oni su parovi, ovo je zadruga. Biće tebi. Ovo je televizija Pink. Biće ti. Samo da uzmem stolicu. Dragice, možda pošto sam, molim te da mi kanesiš jednu stolicu. A ledena ti mu. Zašto je ona ova? Ček. Evo ga, Nemanja Nikolić 2.
sedne te čizme. Evo ga Neco. Neco! Neco! Pa šta je bilo, Neco? Šta je bilo, Nemanja? Ja tebe poslao kod Viktorije da traži, da kažeš da je ona uzela pare. Ne, ona mi je rekao da si ti uzela. Ljudi sam rekao da su videli kod nje. Ona kaže da sam ja tebe poslao kod nje. Ne, je li kod nje bio upaljač? Bio je. I dala ga je tebi. Da, ali odakle ja znam če... Otkud tebe pravo da prisvajaš moje stvari, ona kaže da si rekao da je njena. Jesi ti luda? Ja sam otišla kod Viktorije. Alo, kraljice. Alo, odakle ja znam da je tvoj upaljač? Rekao si da je tvoj. Šta je rekao sam da je moj? Upaljač. Eto, ne mora stolica. Nađi mi sad upaljač kako znači umeš. Jer moj upaljač ne možeš nikome da daješ. Kaže ženi nek ti pošalje upaljače i sve što ti daje. A gdje, ne pouzmi od Viktorije. I meni manje pošalje. Dala je Viktorija, meni misli da je kod bana. I vi ovdje imate honorare. Koji? Svi oni. Kaži ženi da ti pošalje upaljače. Osim ovog ovdje, šalabajzera. Evo ti Nadežda kafu. Daju kafu da se smiri. Nije to Nadežda. Ovog šalabajzera ovdje. Pušao da pomoviš kako Predića zadruga 2. Luna trudna, prevario je sa Anđelom Veštićem ili s nekom drugom. Daj mi poljač, ajde. Nemam. Daj si ga.